Evo dok polako pristižu gosti i čekamo uvaženog sveštenika da održi obred. Polako se razmenjuju misli kako se ovo sve gradilo, šta nam valja dalje činiti, ljudi se viđaju posle dužeg vremena. To su razne uspomeni i sećanja, kao i novi susreti i neki novi članovi. Dolaze nam, hvala Bogu, i deca od veterana da prisustuju ovakvom danu, kao i da izrazi interesovanje za neke druge aspekte da mogu da se uključe u rad udruženja. Svaka čast. Čekaj. Ili kad neće drugi onda. Ali vidi se. Koliko sam korek ili sam živi. Vidiš ti šta je ljudi nastradalo, poginulo? Vidim ja, mnogi ne vidim. Malo sreće mogo se ovdje da visiš.